Num canalete. Mira! Mira! Opa! Da kažeš, operišu ti za dva dana si kod kuće. Ma da, bre, ništa ne boli. Jebote, koliko je medicina napredovala. Stvarno se ne vidi da si zrika. Pa kad nisam. Mislim, više nisam. Cik te? Moram ja moju kevu da odvedem. Slepa je od rođenja. Jadna nikad me nije videla. Onda je možda bolje da je ne vodiš. Što si ti smiješ, zrikavi? Mama ti je zrikava. Mama mi je slepa. Dobroveče. Šta ti meni dobroveče? Si ti normalan, kako voziš to? A? Izvinite, molim vas, žena se porađa u auto pa smo morali brzo. Čekaj, ovo je ona glumica iz reklame za kondome. Bote, koliko kamera sužava, ej. Popi voda! Viš da je trudna. E, moj Mićo, to da valja, pa ne bi se reklamiralo. Izvini, majstore, molim te, porodit će mi se žena u autu ovde, imam nove patosnice, ko Boga te molim da krenemo. Čekaj, čekaj. Vas dvojicu poznajem, a ko je ovaj treći? Lajka. Aha, kao Lajka, da, lajka, ono. Lajka, kao Lajka. Pa vozi, bre, majku ti, jebem sreću da vas tužim, vozi! Dobro, slušaj, ajde, brzo pratite moje vozilo do porodilišta. A tebi ću posle da pišem kaznu, da znaš. Ma piši, bre, šta god hoćeš, samo vozi. Čekaj, bre, a što ti misliš da je baš ovaj sa plaštom otac deteta? Zato što pčelica nije sigurno, jer sedi u sredini, a Lajka, ja ne mogu da zamislim njih dvoje zajedno nikako. A taksista nema šanse da je, zato što ko bi normalan vodio svoje maskirane drugare na porođaj svoje žene? Tačno je ovaj se plašta. Samo ti slušaj mene. Daj mi griz. Tri si pojao, jebem ti. A ne volim ovo belo, ali